Čekaj. Može, idemo sad. Ajde. Ptičice iz gore, sve ptičice iz gore. Sve ptičice iz gore. Dobro, će proći. Spuštile se na more. Pa ujate ko može. Samo jedna ostala, samo jedna ostala. Samo jedna. Samo jedna ostala, koja nam je pevala. Koja mi je pevala, koja mi je Kako ti kaže ljubav? Čiki čoko. Kako? Čiko či čoko. Čiko či ko či čoko. Kako kaže čiko? Čiko. Či čoko. A kad čika kaže sad, poljubi vaku. Sad. Bravo. Gdje si pošao? Pa šta ćeš kući?